Znate za ono, džaba ste krečili. Više od boje za zidove. Briše greške iz prošlog života. Maxi Gips. Najmlađi proizvod iz grupe naših unutrašnjih boja je Maxi Gips. Zašto je on nešto više od boje za zidove? Pa zato što može mnogo više. Formulisan je za bojanje zahtevnih površina. A koje su to zahtevne površine? Izuzetno zaprljane površine. Po rečima jednog majstora, posle prvog korišćenja Maxi Gipsa, ova boja briše greške iz prošlog života. Crni, crveni i ostali zidovi jarkih boja, odnosno bilo koji zid jarke boje, već nakon prve ruke bit će vraćen u belo. Ukoliko nemate vremena ili niste planirali da gletujete preko gips karton tabli, odmah nakon ispune, obrađene do Q4 i nakon brušenja, u dve ruke nanesite Maxi Gips. Bez primera i bez gletovanja bit će to odlično obavljen posao. Toliko od mene za danas. Zaboravih još jednu stvar. Znate za ono, džaba ste krečili. Eto ovde ne važi. Sa Maxi Gipsom ste okrečili za sve pare. Ovo je vodoperiva boja, što znači da je otporna na mokro brisanje. E sad sam sve rekao. Srećan rad i javite nam svoje utiske u komentarima.